E, pa dobro večer svima, ja sam baš glasna, se dobro čujem. Jedva smo se smestili, ali jako mi je drago da vas vidim u ovolikom broju. Dobrodošli na Festival mentalnog zdravlja, koji se ove godine održava pod nazivom Kako smo u svetu koji se menja. Također vas pozdravljam ispred transfera. Organizovali smo različite aktivnosti, dve filmske večeri, jedna je održana u subotu. Prikazan je film Kosa, a danas ćemo prikazati film Let iznad kukavičjeg gnezda. Oba filma su filmovi Miloša Formana, tako da je ovo zamišljeno kao mali mini ciklus koji je posvećen Milošu Formanu, koji je ove godine umro. Iako je ovo kultni film, većina nas je pogledala ovaj film, pretpostavljam. Ali danas ćemo na neki drugi način pokušati sa tog psihološkog aspekta da razgovaramo o tom filmu. Nakon filma napravit ćemo pauzu od 10 minuta, a onda ćemo otvoriti diskusiju koju će voditi Vladan Brara, psiholog i psihoterapeut. Tako da pozivam vas da budete otvoreni, slobodni, da nekako zajedno promislimo o ovim nekim pitanjima koji se postavljaju u filmu. I to bi bilo to. Uživajmo sad svi zajedno. Hvala, ja uvijek imam nešto da kažem. Hvala što ste me uopšte pozvali da dođem da ovo odradim, jer ovo sam dugo vremena želeo da odradim. Hvala svima što ste došli u ovakvom broju. Ja uvijek strahujem da ljudi neće doći, pa onda ja malo izreklamiram, pa onda ljudi dođu, pa je kao ja vidi došli. ja ću se truditi da ne gnjavim puno. Reći ću par reći o filmu i možda malo da vas zainteresujem da obratite pažnju na par onako tema, na par slojeva koje se pojavljuju ili segmenta, kako hoćete, koji se pojavljuju u filmu. A posle ćemo malo moći da prodiskutujemo, onda ću još ja malo da pričam, nećete mi se tako lako rešiti. A onda možemo da prodiskutujemo i da kažete vaše utiske, vaše mišljenja, šta vam se čini da još nije rečeno, šta vam se čini da možda nije tako ili da stoji drugačije. Ovo je jedan od boljih filmova koje sam ja gledao u mom životu, a imam dosta godina. Gledao sam ga nekoliko puta, ima prošlo jedno 15 godina ili 20, kako sam ga gledao zadnji put. Znači, ja sam psiholog, psihoterapeut, sad već ima 20 godina kako se bavim psihoterapijom, što je jako puno. Kaže jedan moj poznanik iz Beograda, kaže, ja sam 7 godina radio u Lazi Lazareviću kao klasični psihijatar i onda 3 godine kao psihoterapeut. Pa kaže, oni 7 godina mi dođu ko odmor sprem ove 3 godine. E, sad zamislite mene, ja 20 godina drljem. Film je, koliko je meni poznato, snimljen 1985. godine i pogledao sam ga pre 2 dana. I prva stvar koja me šokirala, zamislite, svi su pušili. U psihijatrijskoj ustanovi, u bolnici, svi puše. To je normalno. Ja onako u šoku vidim puše. Dele cigare, igraju karte, primetiće. Dakle, pored pušenja, jedna stvar koju bih želeo da vas zainteresujem, to je jedna stvar koja se pojavlja. Ovaj film ima jako puno nivoa, jako puno stvari koje možete pronaći u njemu i kojima se možete baviti. Ja bih želeo da vam skrenem pažnju na 5 stvari. Prva je sukob između haosa s jedne strane, koga ovdje predstavlja McMurphy, Jack Nicholson, i s druge strane red i kontrola koju predstavlja Nurse Ratched. Zašto? Zato što ja mislim da je to jedan od važnijih segmenata ili slojeva ovog filma gdje prosto vidite sukob između sila haosa i sila reda i kontrole s druge strane. To je prosto nešto što je svojstveno starim religijama, gotovo mnoge, ako da ne kažem stare, sve religije nisu sve, ali mnoge i Zoroastrijanci i stari Grci i Hrišćani govore o silama svetla, silama mraka koji se sukobljavaju, haos koji na neki način ima potencijal da traumatiza ljude i s druge strane red i kontrola koji ima potencijal da daje iluziju smirenosti, da daje iluziju da su stvari u redu, da će stvari uvijek da se odvijaju dobro, da je sve benigan, da mi ljudi znamo što radimo, ali preti opasnost da ode u totalitarnu stranu, da se napravi totalitarni sistem. Dakle, red haos, obratite pažnju. Druga tema koju bih isto volao da
nekako da je zainteresan za nju, to je interesantna stvar, dakle, kroz ceo film se posmatra jedna grupa psihijatrijskih pacijenata koji na neki način, to je grupa muškaraca, koji mnogi od njih bi mogli da se okarakterišu kao grupa muškaraca koji nisu uspeli u patrijarhalnom sistemu, koji su po znacima navoda luzeri. I imate jednu snažnu ženu koja vodi tu grupu, a koja je tu postavljena od strane snažnih muškaraca, doktora. I ona vodi tu grupu svim silama, koliko zna i ume, i prosto dinamika te grupe koja se razvija tako što McMurphy unosi haos, unosi pobunu, a ona pokušava po svaku cenu da održe red i autoritet, ona samo radi svoj posao. Ona je inače u mnogim kritikama proglašena za jednog od valjda 10 najvećih negativaca svetskog filma. Ali ono što je interesantna stvar, i to ćemo diskutovati kasnije, pitanje je koliko je ona stvarno negativac. Ona žena radi svoj posao, ona je tu postavljena od strane sistema, od strane psihijatrije klasične, lekara, ona radi svoj posao i ako ga ne radi, verovatno će ga izgubiti. Tako da razmislite i o tome. Treća tema je sloboda i odgovornost. Vi tu vidite ljude koji su u grupi i koji većina njih mogu tu slobodno da odu kad hoće, ali oni piraju da ostanu. Imate McMurphy-a koji na silu stavlja tu, on ne može da ode. Imate sukob između slobode i odgovornosti, između toga što je sloboda napolje, ali nosi neizvesnost, nosi odgovornost za izbore, imate ne slobodu unutra, kontrolu, ali koja daje iluziju stabilnosti, iluziju sigurnosti, iluziju toga da smo zaštićeni, i ne samo to, nego to što smo psihijatrijski pacijenti, s jedne strane nas oslobađa odgovornosti. Mi gubimo slobodu, ali time gubimo i odgovornost. Četvrta tema na koju bih hteo da vam skrenem pažnju, to je stara dilema između toga šta je normalno, a šta je patološko, šta je normalno, šta je ludo. To ćete vidjeti kroz ceo film, negde se odmotava. S jedne strane počinje kada doktor Spivey ili Spivey kaže ne vidim nikakve znakove da ste poremećeni, kaže McMurphy-u. Onda on vodi celu ekipu na pecanje i sad liku iz te kompanije koji iznadnje čamac od njih, ovi gleda čudno ko su ovi, on kaže, to su sve čuveni doktori, ovo je doktor ovaj, ovo je doktor onaj, ovo je doktor onaj. Na kraju kaže, čuveni doktor Skellon, a on onako gleda. I to je prošlo, dakle, vrlo interesantno gde je ta granica ko je tu normalan, ko je lud. Vi imate McMurphy koji je jedan ekstrem, vi imate Nurse Ratched koji je drugi ekstrem, tako da možemo pričati na kraju ko je tu normalan, ako nije. I najzad poslednji, peta tema, za koju sam hteo da vam skrenem pažnju, da razmislite. Miloš Forman je Čehoslovak, ne znam da li Čeh ili Slovak, mislim da je Čeh. On je, da ne kažem, pobegao, ali izašao je iz socijalističkog sistema, prošao je kroz gvozdenu zavesu i otišao na zapad. On kao takav je bio senzitivan za jednostavno život u društvu istočnoevropskom u ono vreme, koje po mnogo čemu jeste bilo totalitarno. I ne zaboravite jednu stvar, da su ljudi bežali preko Berlinskog zida i bili ubijani snajperima dok su bežali. Imate jednu prosto sliku psihijatrijske institucije kao prosto jednog zida koji na neki način zadržava ljude tu, daje im iluziju kontrol, da su sigurni, daje im iluziju da je sve pod kontrolom, ali cena za to je da oni odustaju od slobode. I imate McMurphy-a koji podstiče na pobunu, podstiče na izlazak iz toga i na neki način možemo reći da je taj film iz 1975. godine možda predvideo pad Berlinskog zida koji se desio 1989. godine. Ok, ja bi toliko sad ustao, što se mene tiče možemo polako preći na gledanje filma. Imamo i psa i mačku ovde. Vrlo interesantno. Dakle, imaće možda konflikt i ovde, a ne samo na platnu, ali da bi što gleda. Piće imate tamo za šankom, tako da slobodno uzmite, nemojte biti škrti i čuvati pare.
Ako se slažete, polako da počnemo sa diskusijom. Koliko je predviđeno za diskusiju? Ne znam koliko je predviđeno. Kad počnete se razilaziti, onda je uvratimo to. Dobro, ja sam pre početka projekcije probao malo da dam neke smernice o kojima možete razmišljati kako vam se čini neki pet segmenta filma. Ja mislim da ovaj film ima mnogo više segmenta od pet i mnogo više nivoa na kojima možete razmišljati o ovom filmu što može pokrenuti. Ajde da krenemo od toga, dakle, kako vam izgleda ovo, jer imate neka razmišljanja, je li pokrenulo nešto u vama, kako vam se čini, je li pomoglo ovaj bar neki uvod da nekako vidite film, naravno što oni koji film ne gledaju prvi put. Gledajte. Ja ga gledam po četvrti, peti, ali posle dugo godine. Ko bih hteo da nam kaže neke njegove utiske, razmišljenja? Niko neće da pravi ovaj... Evo ja. Evo, ajde. Ja sam gledala. Da se čuje. Drugarice sam mogu uključiti, evo, hvala. Aha. Evo, izvolite. Ja sam joj gledala prvi put. Kako sam utjela? Pa, pripremila sam se da će biti težak film. Pročitala sam koliko o čemu se radi. I ja mislim da je ovo neko svakidašnje pitanje. Pitanje koje je i dalje aktuelno, ostati ili otići. Naprimer, mi smo zemlje u tranziciji, to je pogotovo za nas koji smo negde još uvijek mladi, tako da kažem, otići ili ostati, pa je to neko, eto, na tu temu moje razmišljanje, i onda da li imamo dovoljno snage, da li smo dovoljno jaki, koje poglavice da to uradimo, ili da, ili ipak nismo tako, eto, na tu temu. Ovo znači da ili ne? Da. Dobro, hvala. Ja se slažem, ovaj film može da pokrene tu dilemu, ja nisam razmišljao o tom pravcu, pošto ja prosto nemam tu u kom pravcu možda se razmišlja, jer prvo pitanje je otići ili ostati, a drugo pitanje je ako ostaneš, šta raditi? Da li imaš neku moć kao pojedinac da utičeš na menjanje sistema ili prosto samo treba da prestanemo na našu drs rečet i da jednostavno uzimo? Jer ta situacija meni je u filmu, ja sam naglasio, kao prvi fenomen, dakle, odnos haosa, kontrole, i ako se sjećate onaj moment, medication time, dakle, počinje sa medication time, i na kraju McMurphy unosi pobunu, unosi nered u jedan totalitarni sistem, ako mogu tako kažem. I onda šta se dešava? Nakon toga se dešava da jednostavno, kad potpuno eskalira sa onom pijenom žurkom, dakle, i sa Billyom, smrću, samoubistvu. Na kraju se opet završava sa medication time, dakle sve u redu, sistem. Bila je mala revolucija, ništa se nije desilo, jedan se ubio i idemo dalje, život ide dalje. Ja mislim, za mene je jako bitan taj odnos između reda, između haosa i na neki način, s tim da završem ovo izlaganje, taj mali deo mali deo kaosa, ili malo veći deo kaosa. S drugim rečima, nema slobode bez malo haosa. Ono što je, mislim da je samo jako bitno naći nekakav balans između toga, zato što ovde bih rekao da imamo jedan pogled između dva ekstrema. Jedan je ekstrem taj koji na neki način je pobuna, koji je buntovnik, koji diže promenu, koji ruši sistem, koji ruši anarhiju.
ali s druge strane imamo jedan srećan koji samo radi svoj posao, pod znacima navoda, a i na neki način stvarno, koja je hiper odgovorna, koju su tu postavili, dali su joj moć, i ona prosto samo tu moć svoju nekako koristi na način na koji ona misli da je moralno ispravan i da tako treba da se radi. Na neki način, ja mislim da, evo, imam 50 godina, možda to baš zato što imam 50 godina, ali mislim da je u društvu potreba balans između jednog McMurphy-a i Nora Seče, bez obzira koliko da možda McMurphy bio u ovom trenutku simpatičan. Mogu ja nešto? Šta mislite, da li je ta sestrica dovela njega do samoubistva ili je to u stvari njegovo stanje, to što je to izazvalo? Mislim, da li bi se to desilo bez obzira na to što ga je ona navela? Ok, odgovoriš. Ali evo, da pitamo ljude, šta vi mislite? Ja ću reći šta ja. Budemo ovo je prvi koji mislite. Ja mislim da neki taj odnos nije valjao sa majkom i to je on nije mogao da, mislim, nešto drugo postoji, to su projede, ne. Definitivno, to taj neki odnos. Jel imaš neke razmišljenje? Izvolite. Ja bih se prvo dotakao ovo što vi kažete za balans. To je tako, ali pri toga sam rekao šta bi koji ostane, da menjaju sistem. Da. A u konkretnom slučaju, u filmu treba se prvo zapitati da li treba se menja sistem uopšte. I da li je pravi bunkovi uopšte. Mislim da je tjero i najednije nije. Sve ono što radite, on se bavi slučaj o svojim interesima. I njemu nije sad neki krajni interes da ponovi svima njima, nego da se oni ostanu i zađu napravi. Ali tu došao, onda mislio će da ostane samo jedno vreme. I gledaju pa ništa više sranje ti tu. I onda kada je skontao da će da ostane mnogo duže, onda njemu nastane panika, on pokušao još ovdje da... A uopšte on nema toliko iskreno želje da promeni sistem. Da napravi nešto bolje, kako sam vam glasan u svojim interesima. Što tiče ovoga, pitanje za da li bi bili svejedno, da si sam ubio, mislim da je on zapravo da li je tu krivac na kvapi, zato što je... Mislim, zato što tako nastupa se jedno koji su čigala poremećeni, mentalno, i to na kraju kombinira sumnju da se ovaj sam ubio. Tako da mnogo veći krivac od, recimo, sestre koja ne znam šta loše radi, što radi, ti rekao da su svoj posao. Dakle, poenta je da ovde imamo različitih razmišljanja u filmu. To što mi ovde nastupamo iz pozicije eksperta ili nekog ko ima iskustvo određeni broj godina, to ne znači da smo apsolutno pravi. Dakle, ovaj film po meni treba da pokrene razmišljanje, treba pokrene filozofsko razmišljanje zapravo ne samo o ovom filmu, nego o brojnim pitanjima da se apsolutno. Što se tiče Billy'a Bibbita, ja mislim da je odgovor složen kao i većini životnih situacija. Da li je jedno ili drugo, pa i jedno i drugo i treće. Dakle, Billy ima čitavu seriju stvari koje vuče sa sobom i on ovde na neki način biva podstaknut po meni, ja ovo, dakle, govorim moje mišljenje. McMurphy ga podstiče polako na promenu. On u jednom trenutku se na neki način upušta, to menja se, uspeva na neki način da prevaziđe taj svoj strah i tremu od toga da priđe ženama, to je ono što su mnogi straight muškarci u svom životu osetili i osetili taj neki strah i nelagodnost i potrebu da prevaziđu strah da bi uopšte mogli da se približe druge strani, sa druge strane provalije, ako mogu tako da kaže. I čak i, ako se sećate, kad dolazi na sreće i kad ona njemu kaže da li se, kao, shame on you, kao, sram te bilo, stidi se, a on kaže, ne stidim se. I ako se sećate, ostala ekipa aplaudira, na neki način oni ga podržavaju, ohrabruju u tome što radi, što je prevazišao svoj strah i uspeo je nekako da načini taj korak ispred. Ali onda ulazi nesreća, koja pojačava na neki način pritisak na njega, hvata se za majku i kaže šta bi tvoja majka rekla na to. Dakle, s moje tačke gledišta, Billy je uspeo nekako da prevaziđe strah od sebe,
uspeo je da se suprotstavi nesrećestve do tačke dok ona nije stavila mamu. U momentu kada je ona stavila mamu, bili, ako sećate, se izgubio, počeo da muca. I šta je onda uradio? Sada ovo što ću reći, otprilike zvuču se kao neke moje kolege psihoanalitičari, oni to tako vole da prave teorije. Ali ovaj, u nekom trenutku McMurphy kao da odigrao neku ulogu njegovog ovaj, zamenskog oca, koji ga je pokrenuo u promenu, s druge strane, ne da se rečete kao neka njegova zamenska ili simbolička majka, i on ušao je u konflikt, ali jednog trenutka kada spominje pravu majku, ne da se rečete, on prosto ide unazad, ide 2-3 koraka unazad, i ako se sećate, on ovaj, otkucava nekrofija, denuncira, što je bio čest slučaj u istočnom bloku i u i u državama koje su bile pod čeličnom stegom. Dakle, stalno je bilo postica na to da se denuncira, da se otkucava, da se na neki način neko izloži, da se tamo policiji kaže ova je ili ona je, ili tako da. Drugim rečima, i s tim posto završava, jedna trutka bili u strahu da ne bude odbačen od majke, u strahu da uđe u sukob sa majkom i ostane bez nje, on na neki način, u stvari, pod znacima navoda, simbolički izdaje. U stvari, izdaje simboličkog oca, ovog McMurphy-a. I ja mislim da jedan deo njegovog samoubistva je vezan i za to. Za to što je on počinio, u stvari, izdaje. To je moj mišljenje, za što sam ja vidim tamo neko diže ruke, ali ja ne vidim dobro. Zove. Pa, u suštini, meni je glavna ovde ideja da nemamo ni strah ni od života, ni od smrti, ni od životarenja. I mislim da je taj trenutak kad je odlučio da se ubije je moment kad je osjećaj života, što se desilo u sobi i svi pretpostavljamo, kad su ga sestra vratila u ugao životarenja. Da je onda shvatio da ne želi da života ili da će radije biti mrtav. Iz istog razloga Indijanac ubio glavnog junaka kad je shvatio da će ovaj nastaviti da životari kao Dinka, a u njemu je probudio želju za životom, to je da više ne bude mutava biljka. I glavni problem je, oni su već imali priliku par puta da pobegnu, ali nisu osetili vrednost slobode dok im nije bila ugrožen sam život, dok nije bila smrt blizu. Kad se smrt pojavila blizu, onda su osetili potrebu, ali tad je već kasno. I to je taj glavni problem životarenja. Ima ona knjiga o životu, vam Boga žudne za životom. I tu se vidi taj moment kako lako nam je da uđemo u rutinu životarenja, jer se tu osjećamo ni dobro, ni loše, gura se. Jedan od razloga zašto ono, starije generacije koje su preživjale drugi svjetski rat, kao kako je sve preživio, kako je tako jako sposoban, nije imao izbora, on je kod njega nije bilo životarenja, nisi još ti bilo si mrtav. Dok u savremenom društvu smo svi manje više u tom reality, u ovaj divan reality, u stvari pre reality, da li životarimo i gledamo kako drugi životari, lako nam je da opljujemo tuđe životarenje, onda imamo utisak da smo mi živi u odnosu na njega, ali svi imamo pogrešne rutine, to slobodu doživljamo kao nešto novo, svaki put istraživanje granice dalje. Ja mogu da se u velikoj meri složim da, da prosto samo bi ja to malo drugačije rekao, da zapravo ovaj film se između ostalog bavi pitanjima smisla življenja, to je koji život je vredan življenja. A to je da, da mi na neki način, ono što sam rekao, jedna od ovih tema koje se napisao na početku, a to je sloboda i odgovornost za svoj život. Dakle, neki ljudi ovde u ovoj grupi koji sede su ljudi koji odustaju od svoje slobode, oni, neki od njih odustaju svojom voljom, da bi imali iluziju zaštićenosti, ušuškanosti u jednom sistemu koji čvrsti nemilosrdan, ali se onda jednog trenutka postavlja pitanje, a čekaj, ima li to smisla, ima li takav život vrednosti, da li to samo životarenje ili to prosto sediš tu, ležiš, čekaš da vreme prođe i sve je besmisleno. Ja mislim da Indijanac je jedan od ljudi koji na neki način polako pokazuje pokazuje transformaciju od jednog čoveka koji
što bi neki psiholozi rekli, koji ima vrlo jasan doživljaj naučene bespomoćnosti, dakle čoveka koji doživljava sebe potpuno nemoćnim, koji svoj život doživljava verovatno besmislenim i onda, ako mogu tako da kažem, ako on, tako, on je, taj Indijanac je jedan od preživelih svega onog što se desilo Indijancima na tom prostoru i što im se na neki način i dešava i on sad pokušava u toj situaciji, vi vidite kako on sazreva u toj situaciji, sazreva do tačke da jednog trenutka kaže ja sam slab i mali, nisam velik kao ti Murphy, a onda posle izvesnog vremena on kaže sada sam veliki ja, ali na neki način sada je već kasno. I on kaže ja ne idem bez tebe i vodi se sobom McMurphy-a. Tako što u stvari ga lišava njegovog besmislenog života ili životarenja i nekako što bi verovatno Native Americans rekli, uzima njegov duh, oslobađa njegov duh iz tela i na neki način izlazi. On u Kanadi ima nešto novo, nešto što ne zna šta će desiti, nešto što će mu biti totalno drugi sistem. To je sloboda. Da, to je sloboda, ali nije samo sloboda. To je i sloboda i odlazak u neizvesnost i odlazak u jedan kontekst realiteta gde ti moraš da na neki način živiš odgovorno, ali to podrazumeva i da neki način imaš doživljaj da možeš i da imaš doživljaj da taj tvoj strah koji će ti doneti ta sloboda, strah od greške, strah zato što osjetiš odgovornost, da na neki način pristaješ na to da ga možeš podneti. To je, dakle, i s ovim završavam, preduslov da bi suštinski se oslobodio i izašao iz takve institucije u stvari da sazreneš i da polako prihvataš odgovornost za sobstveni život i sobstveno što opšte nije lako. Izvolite. Da. Ajde, bar da vas čujem. Dobro večer. Znači, delim mišljenje o životu i životarenju, s tim što mislim da bi ovde vrlo lako mogla se dobrati vidjenje odgovornosti za video samobistu. Znajući da je on labilan i znajući njegove slabosti kao neko ko sam imao to ovdje najviše vremena, sestra reče, pritom pomenuši da je ona, koliko sam razumela, da lično poznaje njegovu majku. To je dobra prijateljica njegove majke. Dakle. Znači da je podstakla, to je podstakla njega nesigurnosti. Ali ono da si kao krivično delo, da na to je podstakla na svom bistvu, sad šta se ime može nazvati. U svakom slučaju ne bi znamo da budemo sigurni, ali mislim da je videla veliki ulog u toj njegovoj odnosi, da možemo nazvati odnosi. Pa ja mislim da jednim delom jeste. Ja ne vidim... Možeš da ponoviš pitanje, pošto oni baš ne čuje skoro. Jel'mo? Ja neću. Ko bi ne znači? Neko ne čuje se ovde pitanje, ne čujemo pitanje. Pa nije baš pitanje, nego više ove razmišljenje. Onda ne me podaje. Dakle, ajde ovako, ako mogu da izvučem pitanje. Dakle, kakav je moj stav prema odgovornosti i nesrećnosti? To? Pa ja mislim da ona ima svoju odgovornost u svemu ovome, jer ona je žena koja na neki način pokušava, nju je sistem postavio, a kad kažemo sistem ko? Ajde kažemo, sad bi rekli ono, dakle, muškarci, doktori, pripadnici sistema, uspešni muškarci u patrijarhalnom sistemu, sad bi neke moje poznanice rekle, to, bravo, kaže to. Ali ja mislim da jeste to, ona je prosto tu postavljena, ona je neko ko u patrijarhalnom sistemu iz jedne prosto, da kažemo, žene, koja na neki način nema ne znam kakvu moć, odjedna ona uzima moć i sad ona, dakle ona radi, ona svoju moć koristi da radi onako kako ona misli da treba. Ali jednog trenutka, iz uloge nekog ko vodi grupu, iz uloge terapeuta, ona u stvari prelazi ulogu nekog ko kritikuje, nekog ko je puritanac, nekog ko
ko pokušava po svaku cenu da održi norme puritanskog hrišćanskog društva, koje u nekim delovima Amerike još uvek vrlo jako, gde je seks, alkohol, nešto najstrašnije što možete uraditi, gde se to nikako ne može tolerisati. Ona zapravo jednog trenutka kao puritanac zastupa ideju moralne čistoće pod znacima navoda. Ja ne mislim da je to niti ima veze sa moralom, niti ima veze sa čistoćom. I na neki način zloupotrebljava Billyjevu ambivalentnu vezu prema svojoj majici, koja je opterećena svim tim emocijama koje ima. Ona ga u stvari, ona pokušava da ga disciplinuje time što pokušava kod njega da izazove osjećanje sramote, stida i krivice. I ja mislim da ona ima svoju odgovornost, mada ne mislim da je ona u potpunosti odgovorna za to što se desilo. Ali to je kod nje sukob moralnog i ono kako izleči pacijenta, pošto on je tu krenuo da se leči, prestao je mucati, ali je ona vratila se u moralno-društvenu normu i ta baš moralno-društvena norma, ta rutina, ga je dovela do toga. Pa da, samo ja ne bih rekao, izvinjam se, ja ne bih rekao moralno, ja bih više rekao moralizatorsko. Pa, ja sam inženjer, ne razumem se. Da, ne, ne, zato što to je sad isto jedna etička rasprava o tome koje norme u društvu zapravo su socijalne norme, a koje norme u društvu su stvarno moralne društvene. Nije sve, to ja verujem, nisu sve socijalne norme u društvu vezane za moral. Ja sam pitao jednog profesora etike u Beogradu šta je zaista nemoralno u seksualnim odnosima, a on se zamislio i kaže, po kom kriterijum hoćeš? Pa rekao, ne znam, aj po Kantu, pošto znam da njemu Kant blizak. Kaže, ako ćemo po Kantu, onda dve stvari. Rekao, koje? Pa kaže, prva stvar je, kaže, silovanje, zato što imaš jednu osobu koja na neki način hoće taj čin, a drugu osobu koja kaže ne, ali ostalo ne uvažava to ne. Znači, ne poštuje kao moralnog subjekta, ne poštuje kao ličnost, kao osobu, i drugo je pedofilija, zato što dete nije moralni subjekt da može svojom voljom da odluči da uđe u taj čin. Dakle, čak i ako dete hoće da uđe u taj čin, odrasla osoba ne sme da pristane na to, jer nije moralni ispravan. Dakle, ako uzmemo takav kriterijum, dakle, onda ovo sve ostalo nema veze s moralom, nego ima veze sa socijalnim normama. E sad, ovde, ja negde sam blizak tom stanovištu, ovde je nerasrećen, ne zastupa moralne norme, ona zastupa socijalne norme, moralizatorske norme jednog puritanskog društva. Izvinite. Ne znam, ko će pre, ne znam te ko je. Hajdite, sad malo se prebacimo. Da, izvolite. Ja bih se vratila na malo konkretniji nivo poruke koje šalje Miloš Forman i možda je dobro što se ne vidimo, ne znam koliko je poželjno ovo što ću reći. Naime, u ovom je dosta, a ja se snimamo, ovdje mi je dosta indikativan i ovaj moment što se ovoj temi nije krenulo da se priča do sad, iako je dosta njih reklo neko svoje mišljenje, a to je nešto što mi generalno prećutkujemo ili podrazumevamo ovako dok gledamo ovakve stvari, a to je taj pristup osobama koje su u toj instituciji, odnosno pravo da oni kažu nemate vi pravo da znate šta pijete, nemate vi pravo da znate koliko pijete, nemate vi pravo da odlučujete o tome da li ćete nešto piti ili ne, nemate pravo da odlučujete o tome da li ćete dobiti elektrošok ili nećete. Do tog nivoa nemate pravo da odlučujete o menjanju rutina, o tome da li ćete gledati fudbal ili ne, o svakodnevnim najsitnijim stvarima, sve se odlučuje umjesto njih. Zato njima je oduzeta sloboda, pri čemu ovde imamo ove koji su svojevoljno pristali da im bude oduzeta sloboda. Međutim, kad ulazi McMurphy... To je dosta onako cirkularna stvar. Ako nekom krećete iz pozicije moći i oduzimate slobodu, on
nekako pasivno pristane na to i onda je to cirkulanje. Da, ali neki da. Neki da. Mislim, to smo videli ovde. Neki ne. Ali mislim da je to, izvinim se što vas prekidam, mislim da je to jako važan aspekt u ovom filmu. To jeste jedan i antipsihijatrijski aspekt, ali i jedan politički aspekt. Ja sam danas rekao, mislim, kao petu stvar, da imate u vidu da zapravo, po meni, ovo se bavi i totalitarnim društvima. Ne građani u totalitarnim sistemima, totalitarnim društvima, na neki način pasivno pristaju na raznorazne stvari koje im se dešavaju. I ne bune se, i to je prosto tako, i vreme prolazi. I onda uzima, dakle ovde vi vidite da se uzimaju medikamenti, i oni uzimaju medikamente, ne pitaju šta je. A što se nas tiče, mi ne uzimamo medikamente, ali pogledajte šta sve jedemo. Samo uzmete hranu koju kupujete po supermarketima. Mislim, koliko ljudi stvarno... Da. Evo, samo pogledajte neko ko kupuje viršle. Ili ima ovde neko jedi viršle? Ja mislim da mnogi jedu viršle. Ili salame, ili ne znam ja šta. Ljudi, znate vi šta ima u tome tu? Dakle, da mi stvarno istražimo to pre nego što jedemo, ili se mi ponašamo kao ti pacijenti ove psihijatrijske klinike, pa sad kad se otvori Lidl, oni trče da kupe piliće koji su jeftini, mislim, i tako dalje. Ja mislim da ovo je jako, jako važno pitanje. Ali svakako mislim da trebamo da vratimo odgovornosti na sistem. To što smo mi poslušni prema sistemu ne znači da trebamo da oduzmemo odgovornost sistemu. Mislim da je ovde to nekako bio glavni akcenat koji je Miloš Forman želeo da stavi i mislim da je to jedna slika koju bi onako, koja je vrlo realna, koja nije karikatura, tako se tretiraju osobe u mentalnim institucijama. Pa, ja ću reći još nešto, ja mislim da je ovo još dobar tretman. Ja mislim da realno u nekim, evo, ovo je sad strašno što ću reći, Rašo, pazi da imaš, ti imaš debelu krst. Ali ja mislim da na Balkanu, neću govoriti ovde, ali na Balkanu, u nekim institucijama zatvornog tipa, ovo je fantazija, kad bi ovakav tretman bio, to bi bilo super. I ne samo Balkan, ali recimo, znam, pričao sam s nekim kolegama iz Kanade, iz USA, na primer, ono što sam ja bio fasciniran, to je da i dan danas, na primer, u Kanadi, se elektrokonvulzivna terapija, elektrošokovi masovno primenjuju. I dan danas. Ja to ne znam. Zamalo. I ovde. Ovde se elektrošokovi. Samo da se kažem, imala sam pitanje, htela sam pitam kako izgleda psihijatrija danas, pošto ima ovde nas psihologa i ljudi koji se bave psihijatrijom. I onda evo sad smo dobili odgovor da je mama slična ovome zadanju, u nekim aspektima. Pa ne znam, evo ja bih propustio odgovor ljudima koji su kompetentni od mene da daju to koji više. Ja bih navela nekoliko primjera kao neko ko je radio u tom sistemu. Naprimjer, vi ne možete, ako ste na psihijatrijskoj klinici, ne možete da koristite mobilne telefone, to jest ne možete da imate mobilne telefone u sebi, u Novom Sadu, u drugim možete. Iako možete da izađete u bilo kakvom kom trenutku, prozori su zabetonirani i niko ne može da otvori prozore. Na odeljenju za zavisnost piše da je zabranjeno da pričate o drogi i alkoholu, iako ste tamo zbog toga. Imate takvu gomilu nekih nebuloznih pravila, svako jutro imate sastanke na kom su zahtevi koje tražite od institucije da vam poprave vodokotlić ili da očiste WC. Ljudi u tome žive i niko se ne buni. I ako se pobunite protiv toga, onda budete okarakterisani kao neko ko je nenaučan, ko je šarlatan, ko... Ili neposlušan. Neposlušan, da. Ali, da, ni u jednom drugom delu kliničkog centra Vojvodine nisu zabranjeni mobilni telefoni. I sad se pitamo što je to... Verovatno ćemo svi složiti da je stvarno strašno. A kako sad to menjati? Ja mislim da je tu jako važna stvar, da s jedne strane sistem mora da ima izvesnu dozu represije da bi funkcionisao. Samo pitanje je prvo kolika je ta doza, koliko je to neophodno, a koliko prosto sistem uživa u tome i sad on disciplinuje ovde. Ako ste videli u filmu, oni jednog trenutka kad čim neko počne da diže glas, oni, ok, smirite se, calm down, sedite. I šta ako neće da sedneš? Onda te ščepaju tri lika tehničara, odvedu te tamo i može da se desi da budeš kažnjen na ovaj ili onaj način. Ne mora da to bude samo
ovaj elektrošokove, postoje puno različitih načina kako mogu da, da kazne, da disciplinuju, da... Ono što je uvek bio problem da ljudi koji, na neki način, koji jesu mentalno bolesni ili koji jesu, a pre svega mislim na ljudi koji su psihotični, da, da njima se jako lako oduzme, ovaj, oduzme se dostojanstvo, oduzme se pravo da odlučuju, ali vi ovde vidite da, da prosto jednog trenutka, ovaj, ako se sećate, ovaj, Čezvik, se sećate Čezvika, on kaže, ali ja vam se obraćam, a on kaže, ćutite, ali, ali hoću da mi odgovorite na pitanje. On se vezao za pitanje cigareta, ali, ali to je površinsko pitanje. Pitanje je zašto vi nas tretirate infantilno, tretirate nas kao nedorasle, nezrele, mentalno bolesne i tako dalje. Dakle, tačno je da, da stručnjaci, mnogi stručnjaci u velikoj meri tretiraju pacijente psihijatrijske kao nerazumne, nedorasle. Samo sad se pitanje, a koliko to je stvarno tako realno i da li svaki od tih pacijenata treba bude tako tretiran ili bi zapravo trebalo se meni. A onda možemo podignemo priču i na, na društveni nivo, i na politički nivo, i na pravosuđe, na, na razne nivoa gde zapravo ne govorim o našoj zemlji, govorim generalno o, o nekom svetu koji se smatra, ajde kažemo, demokratski, gde je zapravo vi pojedinca tretirate ovaj, na infantilan način. Prosto u zemljama Europske unije, ne samo i šire, ajde da kažem, dešava se to da vam se obraćaju sa infantilnim glasićem, da vam se prosto obraćaju. Ja, pogledajte samo taj histerija oko pušenja, recimo. To je jedna fantazija. Dakle, ako pušiš, možeš da doživiš vrlo, vrlo ružan tretman. Čak i kad poštuješ pravila, ako pušiš tamo gde je određeno za pušenje. Pre svega mislim na Ameriku i Kanadu. Jako puno, ovaj film ima moć da pokrene jako puno pitanja, ali znate koliko će pokrenuti? Ništa. Kao i mnogi drugi stvari, zašto? Zato što ono čega se ja bojim, ja se bojim da svet ide, da 21. vek ide ka, ako to mogu tako da zovem, teletabizaciji pojedinca. To je da mi na neki način, sad zvuči kao teorija zavere, ali ja negde stvarno verujem da mi sve više imamo informacija u glavi, a sve manje razumemo stvari. Sve više komuniciramo, a sve manje razmišljamo. Ne mi ovde, generalno. Ljudi sve više gledaju programe koji su potpuno zaglupljujući, koji sve... A sama filozofska koncepcija postmoderna, ja mislim da je onako dotukla bilo šta. Moderna je bila odvratna, jer je dovela do velike ratne zločina, ne ratne, zločina generalno. Dakle, veliki projekti moderni, nacizam, komunizam, ali onda se pojavljuje postmoderna gde možeš ovako, možeš onako, kako hoćeš, ništa ne mora da znači. Istina je onako, ne postoji, svaki iskaz koji kažeš je potpuno relevantan i mene to potpuno užasava. Sa ovom prosto eksplozijom tehnologije, sa socijalnim društvenim mrežama, gde je prosto, to mi kao da ste svakom pojedincu dali megafon i sad on se osjeća značajan, da ne kažem svakoj budali. I sad se ono znači, osjeća se znači i sad on govori svoje mišljenje, ali on još nije došao do tačke da poče da misli, a već govori svoje mišljenje. Dakle, ti, Mićo, ti moraš da se popričao, radiš na sebi, dok dođeš do tačke da imaš mišljenje. A, hoće da kažem, sad, vi ako ste stručak i kažete nešto u medijima ili odjednom se nađe gomila puritanaca, kao Nino Srečet, koji će da ti dela lekcije kako ti znaš, kao stručak to ne bi smeo da kažeš. Ko si ti da ti kažeš? Ko sme, a ko ne sme? Koje su svoje kompetencije? Na osnovu čega te pratiš? Tako da. Kad smo kod toga, meni je bio zanimljiv ovaj moment gde, nakon što su oni bili na brodu i vratili se nazad i sad tu je bilo veće, gde su u stvari raspravljali da li je glavni karakter psihotičan ili nije. Da. I jedan psihijatar kaže da nije, drugi kaže da jeste. I u stvari tu na kraju odlučuje jel, medicinska sestra. Da, da, da. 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 Da
da li će ta osoba da bude zatvorena ili ne. Mislim, odakle toj osobi pravo da zatvori tu osobu na neodređeno vreme. Znači, nije ni na neke određene godine. U stvari, bolje bi mu bilo da je ostao u zatvoru, jel tako? U suštini da, jer zatvora bi izašao. A ovde on može ostati na neograničeno vreme. I s druge strane, on kad je to shvatio, kad je ukapirao, on odmah se u stvari uznemirio i uplašio. Međutim, ako se sećate, sestra Račak je jednog trenutka, kada oni razmišljaju šta će raditi s njim, u suštini, ono što bi nekako bilo, po meni, najkorektnije i najrazumnije, to je prosto proglasite ga u računjenju i vratite ga u zatvor. Čovjek osnuži svoju kaznu i određenje prije. To što se prove na psihijatrijskoj ustanovi, neka ti se računa u kaznu. Ali fazane, ako sećate, nevam se reći, jedna trutka uleće sa intervencijom, kaže, ali ne možemo ga tek tako pustiti, zašto? Pa mi treba da mu pomognemo. Dakle, ono što je po meni ovde isto jedan važan aspekt od filma, to vidite da, ali to nije samo u psihijatriji ili psihoterapiji ili kako god hoćete tako, nego prosto to je tako u totalitarnim društvima i bit će tako u totalitarnim društvima 21. veka. Da oni bolje znaju od vas šta je dobro za vas. I oni samo hoće da vam pomognu. A vi ste nedorasli i vi ste naivni i vi ste glupavi, ništa se sekirajte, oni će vam pomognu. To je kao sa cigarama. Oni sad, dakle, ja nisam pušač, ali ja, meni dođe povremeno ideja da propušim iz inata. Zašto? Zato što mi kače slike onih tamo leševa i ne znam nija šta, na cigarete, zato što oni hoće, oni brinu meni, razumete? Kao da sam ja nedorastao, ja ne znam da li ja hoću da pušim ili neću pušim. U suštini, oni nekako samim tim činom infantilizuju. E sad će, ali nije to zbog tebe, pa a zbog koga? Dakle, što se u tome da, kao što je za 20. veka je bila prohibicija u Americi, pa na neki način bio zabranjen alkohol. A za vreme toga se podigla mafija. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, jako puno ima nebuloznih rešenja u takozvanom svetu koji je napredan, za razliku od nas koji smo nazadni. Ali, malo smo napredni, malo smo nazadni. Zavis kako gledate. Ali ima jako puno pitanja ovde koji se pokreću i ja mislim da zapravo to pitanje, ko je taj koji ima moć da odlučuje koliko će neko ostati i ko je taj koji ima moć da ti oduzme slobodu i ko je taj koji ima moć da ti oduzme ideju da si ti uračunljiv i odgovoran za svoje postupke. Naprimer, jedno pitanje je, ako ja počinim krivično delo i sad recimo neki advokat ili sudija može da traži procenu moje uračunljivosti i sad on meni da izađe u susret, pa će kao da mi smanji kaznu zatvorsku. Ali suštinski, ako malo razmislite, to je ponižavajuće. S kojim pravom vi meni oduzimate mogućnost da ja odem u zatvor? Pa tako? Hoću da idem u zatvor. Nemojte vi mene da proglašavate na računik, jer suštinski, ako čak u krajnjoj liniji, i ako izuzmemo te koncepte šta je ponižavajuće, što je vrlo diskutabilno, vi ako odete u zatvor, odslužite to, vi ste free to go. Ali ako odete u mentalnu instituciju i dobijete dijagnozu, ko zna kakve sve posledice iz toga mogu da se. Mislim da si time doveo. Opet nije egzaktno. Molim? Jako opet nije egzaktno. Da, nije, ne, možda. Da li ćete ili nećete mi pustiti? Pa jeste. A da? Ali zapravo, šta se dešava? Dešava se to da, i samo bi ja da vratim to, da neki ovde, ne zaboravite, neki ovde koji sede u grupi, oni imaju slobodu da izađu kad god hoće. Ali oni odustaju. Zašto? Zato što u nekom društvu, u nekom društvenom kontekstu, američkom, patriarhalnom, kako god hoćete, 70. godina, oni sebe doživljavaju za promašene, za neuspešne. I na neki način oni dolaze tu, na tretman da se leče, a suštinski beže iz onog društva gde su oni neefikasni i neuspešni. I sad ako vidite, oni tu krenu, dakle, vidite jako puno straha i anksioznosti kod njih i oni sede tu u grupi, da ste pretekli kako lako izbije bes iz njih. Za male sitnice, za male provokacije, odmah, jedno je samo erupcija besa. I taj bes je neprihvatljiv.
A s druge strane, sestra Rečet, koja je isto tako puna besa i prezira, ali ga drži relativno pod kontrolom, do pred kraja filma, kao sad je to prihvatljivo, je to okej. Zašto? Zato što je upakovan u jednu moralističku oblandu, ako mogu tako. A da li onda na kraju sujeta odlučio da li će se Bobby ubiti? Jer ima nekoliko kadrova gde sestra Rachel gleda kako Jack Nicholson gleda kako on vlada sa tom grupom. I sad u nekom momentu toliko dobro vlada tom grupom da meni utisak da u nekim momentima ona ima dozu sujete gde gubi autoritet. Ja mislim da i u tom aspektu treba... Ja mislim da i u tom aspektu treba razmišljati. Zašto? Zato što, da, ona na neki način gleda kroz prozor... Izvinjavam se, da je žrtva Bobby na kraju toga. Pa da, ali ono što recimo, kad vi posmatrate na početku, vi ima... Hvala, se čujemo. Super. Da može, se čujemo, ne čuo se. Jel čujete vi mene nazad? Ajde, ja ću pričati pak. Dakle, vi vidite na početku da ona posmatra i Mac Murphy polako počinje da na neki način pomera stvari sa mrtve tačke. Jer odjednom, sećate se Indijanca koji u početku samo stoji, a polako počinje sve više i više da učestvuje u socijalnoj interakciji. Dakle, on iz nekog ko je potpuno od čoveka koji je Hello! evo ga. On od čoveka koji je potpuno povučen i negde drži se po strani, koji je odustao od sebe, odustao od života, jednog trenutka on polako biva uvlačen u različite socijalne aktivnosti. I na kraju on progovori, ako se sećate ono sa žvakom. On progovori i na kraju učestvuje u mnogim stvarima i na kraju on od nekog koji je potpuno pasivan i naučeno bespomoćan, on na neki način se behaviorno aktivira i on postaje neko ko je odgovoran i ko na kraju uradi tu ključnu promjenu. Probije taj, ajde da kažem, berlinski zid. I Šta sam treba da kažem? Procetite. Odakle smo počeli? Od? Sujete, da, sujete. A što se sujete tiče, da, vrlo je moguće da ima toga. Jer znate šta, i najbolji profesionalci su ipak živi ljudi. Tako da, samo šta je poenta? Poenta je da bi mi trebalo da tu svoju sujetu, naš profesionalni ego, koliko toliko držimo pod kontrolom, ali nažalost, nije to tako prosto. Kao, znate kako, ljudi su ljudi, ljudi su pogrešivi, ljudi su grešni, to je to. Ja bih se vratio samo na vaše zapažanje. Ako mogu glasiti da film nije o tretmanu, o institucijama, o civilizaciji. Samo te nemoj te da se čujem. Čini malo glasnije ili da mi je? Evo, glasno što polaži. Ako je film o civilizaciji, ako svi sad imaju megafon, verovatno ste razmišljali o tome koji ja. Koji je odgovor? Da li otići u sobu s tišinom, da li ugasiti struju kao malo pre? Da li naći jači zvučnik ili ići vadi ti im pari džepa, da ponovi viču mene, a što radi sistem? Pa, ne znam. Šta je vaš problem? Ja mislim da prosto socijalne mreže, ja sam krenuo, prvo sam se, naravno, kao i mnogi zapalio za to, pa joj, znam i sad jednom ljudi, ti možda kažeš šta misliš, pa da... A onda sam shvatio to što ja mislim, niti mogu da kažem, niti smijem da kažem, niti će ljudi razumeti šta ja mislim. A ako razumeju šta ja mislim, možda će biti opasnost i to proradi paranoja u meni. I na kraju, ja sad kad razmišljam, aj zašto bi ja uopšte govorio šta mislim? Kao da to sad zanima puno ljudi. Ako baš hoću da kažem šta mislim, možda su ovo bolji kontekst i bolje prilike da kažem šta misliš. Bar će doći neko ko, ja
prvo, od svih vas koji ste došli ovde, bar jedan deo ne sluša. Jedan deo će da shvati šta hoću da kažem, a pitanje je da li ja znam šta hoću da kažem ili ću ukapirati tek kad se sve ovo završi. Tako da jako puno tu pitanje se postavlja. Ono što sa socijalnim mrežama prosto postoji politički deo, postoji ekonomski deo, a psihološki deo mislim da je, ili psihološka je, tako nazovem, jeste to da se mi osjećamo prihvat, možemo se osjećati prihvat, ali ja mislim da je važna stvar da se osjećamo značajni. Jer odjedno ti sad kao učesnik tih mreža, odjedno dobijaš mogućnost da komentariš. Kao da si ti sad bitan, mislim ne ti, kao da sam, evo ja, kao da sam ja sad bitan i moj komentar je kao važan i sad ja tamo nekom držim moralizatorske lekcije. Ne smijete vi to da tako govorite. Ili ne biste vi trebali da to i to, ili vi biste trebali, mislim, Ne. Je to tako, ne mora bude sad na mreži, on sad pokuženje. Jeste, ja mislim, da je to mentalitet palanke. Samo je jednostavnije. Ja mislim da je to mentalitet palanke, da smo mi kao ljudska bića jako skloni da popljamo nekde da bi se mi osjećali bolje. A društvene mreže samo to omogućava na jednoj globalnoj skali. I jednostavnije, i brže. Evo, vi kad pogledate, među kolegama, psihoterapeutima, na univerzitetu, u firmama, uvek će se naći neko ko prosto, ne naći se nekog, masa ljudi koji ne samo da vole da ogovaraju, nego vole poprilično da popljuju nekog, zašto? Zato što, ej, sam misliš šta je bilo, kako? Ili vi kad pogledate, vi imate časopise kod nas, imate časopise kojima je glavno sadržajno ogovaranje. Vi kad pogledate ove parove, kako se zovu, što ide na reality programe. Dakle, s jedne strane vi vidite gomilo ljudi koji se besmisleno svađa, raspravlja oko besmislene stvari. I imate more ljudi koji gleda i perverzno uživa u tom. Mislim, ovo sad ja moralizatorski kažem perverzno, ali meni je to stvarno perverzno. Mislim, mnogo perverznije od pornofilmova su mi mnogo čistili. Ne bilo šta raditi, koja je strategija, koja je baš najbližnja. Ne znam šta raditi. Ja kad pomišljam tome šta raditi, mislim, strašno. Ja nisam baš ovaj. Jednom su me došli studenti iz nekog fakulteta i kaže, ja, znate, gospodine Bejara, vi ste kao medijska zvezda, ja, moja ego uživa. Kaže, biste hteli da dođete kod nas da održite jedno motivacije o predavanju. Ja mogu samo da održim demo. A onda su, poslije mi je bilo žao, zato što su bili fini, mladi ljudi. I oni su se onako skenjali. Prosto kao, a ja sam ispao kao neki tako tu sad koji ne znam šta. A nisam uspio da objasnim ljudima zašto ja ne mogu da održim motivaciju. Ali ja se bojim da vi kad pogledate, vi kad pogledate ljude, prosto ja mislim, moje mišljenje je da mi moramo da izađemo iz vremena postmoderne, kao ono iz vremena Godolije. Moramo da završimo s postmodernom. Ja se nadam da će doći filozofi koji su pametniji od nas i koji će stvarno reći dosta je bilo postmoderne. Daj da idemo ka nečemu novom, da postavimo nove noge, ali šta će to zapravo biti? Ne znam, da li je to možda povratak nekoj starijoj, arhaičnoj misli ili ne znam ni ja, ali prosto ova ideja da mi konstruišemo stvari i sve je podjednako vredno i to je idiotski total. Mislim da je da izam na pomeni najveći posao. Šta? Da izam? Ne znam, možda. Znam to, ali ne znam kako. Postmoderna po sebi je, njena glavna karakteristika je besmisao i kao u stvari jedna nihilistička ideja i pristupa u životu da ništa nema smisla i da... Iako ništa nema smisla, onda sve može i onda sve može i onda... Ako, ja nisam slušao za urbanizam, ali ja kad razmišljam o postmoderni, meni prva ideja je Las Vegas. I onda, vi kad vidite u Las Vegas imate i piramide, i Eiffela u kulu, i Veneciju, i svašta. Za mene je to najstrašnija stvar na svijetu. Ne želim to da vidim. A, U stvari
od skarnice boljih demolozi. Taj plok nemam, ali ne znači da ne bi stekao. Da li treba da dođe sada neko vreme gde će, u stvari, iz tog besmisla da se rodi neki smisao novi? Ja se bojim da hoće, ali opet onda se plašim druge stvari, da će se roditi nove totalitarne religije, to je da će ljudi, ja se bojim da ljudi, bežeći od besmisla postmodernog društva, potrošačkog društva, liberalnog kapitalizma, liberalni kapitalizam je odvratna stvar. Ja nisam imao pojma da je to tako odvratno. To je jednom rekao Igor Mandić, kog ja inače volim i cenim, hrvatski književni kritičar, kaže, mi smo se nekad borili protiv komunizma, samo to da slušimo. I kaže, ali nismo imali pojma koliko je odvratan ovaj liberalni kapitalizam ili neoliberalni kapitalizam. Ja bih rekao, neoliberalni kapitalizam je liberalan od bilo kakve moralnosti i etičkih načela. To je samo lepo zašećereno, ljubazno, politički korektno, da to sve fino izgleda i da se niko ne uvredi, a suštinski radimo šta hoćemo, ljudima prodajemo otrov umesto hrane, bombardujemo koga hoćemo, uzimamo naftne izvore i tako dalje, tako da ne idem sad u geopolitiku. Ali ono što se ja se bojim da reakcija na to je ekstremizam drugog tipa. Ili ideološkog, s jedne strane, ili ekstremizam religioznog tipa. I onda vi imate sve više mladi koji kao, prosto, ne samo da su ekstremni desničari, nego su potpuno odlepili. I imate opet mlade sa druge strane koji su ekstremno ideološki, se zakačali za to i opet potpuno odlepili. Mislim, ljudi kad će čovečanstvo malo razum da afirmiše, nego sve nešto nakarada. Razlika generacijska. Ja sam stariji čovjek, meni morate to objasniti ja. Možemo poslati iz piva da ne A mislim, opšta politička situacija u svetu jeste da se okreće ka ekstremizmu. Mislim, imamo najveći primer toga jeste Trump. Mislim, jedna figura koja je na poziciji na kojoj ne bi trebala, ali nije samo to u SAD-u, to je i kod nas i u Francuskoj. Mislim da je u stvari upravo to iz tog besmisla sada, jer ljudi ne vide izlaz, okrećemo se ka tom ekstremizmu, zato što nam on deluje logično, jasno, on postoje pravila, postoje neke granice, postoje neka ograničenja i da se ljudi u stvari ka tome okreću iz tog razloga, zato što iz tog besmisla, u stvari kaže taj smisla. Pa, ja mislim da ta pitanja smisla i besmisla, dakle, ja neko vreme se kao psihoterapeut i bavim pitanjem smisla i besmisla. Ja mislim da su to dva da ih treba razgraničiti. Jedno pitanje je pitanje kojim se bave neki psihoterapeuti tipa Jalom, a to je terrestrial meaning, dakle smisao mog života. Dakle, koje su vrednosti za koje vredi živeti? Dakle, zašto je? Ja živim da, ne znam, pomažem drugim ljudima. Ja živim da, ne znam, imam decu. Ja živim da završim fakultet, da bla bla bla. Ja živim da ovo ili ono. To je taj terestrial meaning, ovozemaljski smisao. Dakle, vrednost mog života. A postoji druga stvar koja je vezana na smisao življenja, a to je doživljaj da je univerzum, kosmos, to gde živimo, uređeno mesto, da nije haos. Dakle, pre svega svet u kojem živimo da nije u haosu. I to je ono što sam rekao pre projekcije filma. Po meni to je najvažnija dimenzija. Ili mislim da je najvažnija. Dimenzija, haos ili red. Jer kad pogledate zoroastrijanska religija, dakle jedna od prvih, ako mogu da kažem monoteističkih religija, je govorila o tome da postoji sila svetla, Ahura Mazda, i postoji sve ostalo, što su sile mraka. Pa onda dolaze, pa su se Egipćani pojavili gde je, ne znam, gde je iz politeizma, ide u monoteizam, da je sunce jedini bog, a sve ostalo je mrak, pa onda dolaze hrišćanski, jevrijska i judo-hrišćanska ideja da imaš jednog Boga koji je sunce i opet imaš mrak. Stalno, pa onda ovde imate kraj 20. veka, sile mraka i sile bezumlja, onda imate u revoluciji, sovjetskoj revoluciji, vi imate sile progresa i ove koje zaustavljaju i tako dalje i tako dalje. I opet sad vi danas imate one koji su konzervativni i one koji su napredni, liberalni.
ja mislim da te podele, kategorizacije, dihotomije, to je ono prosto što ja mislim da ljudski um ima potrebu to da radi, jer to nama olakšava snalaženje ovom svetu. Ali zapravo, ja mislim da mi imamo potrebu da čak mislim da i to negde duboko verujem, da čak i te kategorizacije i simplifikacije realiteta su opet u službi našeg doživlja da je sve u redu i da nije haos. A ove savremena fizika, ja nisam ni savremen, nisam ni fizičan, ali koliko načujem o savremenoj fizici, ja mislim da ono govori da je univerzum u haosu. Tako da ne znam kako savremeni fizičan spavaju s tobom. Lakše bi onda smo verovali da sve u reči. Ok, polako možemo prigodim kraju, ili imate još neki? Prvo da vas pitam, ili se dopao film? Okay. Drago mi je ako uživate, ako vas ovo privlači, meni je drago da ljudi dolaze da gledaju filmove, ne da se zabave, nego da se nakon filma zamisle i kad odu kući da par dana razmišljaju o filmu. Dok god to postoji, ja mislim da to ima smisla, jer zapravo ovakve stvari, ne zato što ja učestvujem, nego zato što ste vi došli i što pričam ono, ja mislim da je to sjajna stvar. Treba dovoliti raznovrsne ljude koji imaju šta da kažu i koji, ne koji će vam objasniti, nego koji će vas pokrenuti na razmišljanje. Ja se radim da stvari. Pa, to je optimistično. Ali, da biste sazreli, morate prođeti kroz proces bolne transformacije. I mi sazrevamo kroz bol, mi sazrevamo kroz gubljenje iluzija, mi sazrevamo kroz raznorazne gubitke, a na neki način to što uspevamo u životu, to je nešto što nam pomaže da na neki način baš ne potonemo previše. I za kraj. Ja mislim sve stvar, mislim da mi grešimo zato što pravi odpisano života u nekom ovom pokretu, a treba tražiti kao pojedinci na kraju, ako mi se vidimo sve. Da, to jeste jedno stanovište da mi, ali suštinski da, mi svakako kao pojedinci smo odgovorni za pronalaženje svog smisla, ali opet te kažem, dakle, dve vrste smisla. Jedna vrsta smisla je vezano za čega ja živim, šta je meni važno, zbog čega ja, zašto ja mislim da vredi živjeti, a drugo je kako da vidim ovaj svet kao uređeno mesto, a ne kao haos gde se stvari dešavaju slučajno i randomno. Ja vam se zahvaljujem na strpljenju, na tome što ste došli, na tome što ste učestvovali i nadam se da vam je bilo to. Kulturnom centru Lab, što nas uvek prima u detalj. Hvala vam.